posetili smo Niš i proveli se nezaboravno na Royal Pet izboru za kraljevskog ljubimca. Posle višečasovnog defilovanja ljubimaca, žiri poznatih je rekao svoje. Za kraljevsku krunu Srbije borit će se pas Hana, pas Badi i kunić Meda. Niko im više ne može osporiti kraljevsko držanje i lepotu. Zaslužili su veliki aplauz za fair borbu, ali se ne smeju opuštati. Uskoro im se priključuje još troje ljubimaca koje ćemo izabrati zajedno putem interneta. Fotke svih učesnika Royal Peta iz Niša čekaju vas na Pet Face-u, a šarmantni ljubimci očekuju vaše glasove. Glasajte za vaše favorite i omogućite im da postanu Royal članovi Pet društva. Potraga za veličanstvenim ljubimcem se nastavlja, a naš karavan priprema se za nastavak putovanja.